Draga braćo i sestre, uskoro počinjemo. Inače, vidjet ćete uskoro o čemu je reč, samo dok se naš prijatelj pojavi. Halo, Kako ide, Veljko? Pomaže Bog. jel se čujemo Zemun ovde, šalim se. Čujemo se, evo Bijeljna ovdje, Republika Šumska, što bi rekao Dodik. Austro-Ugarska ovde, Zemun calling, šalim se. NDH. Ne, molim fino, Austro-Ugarska, mi smo finiji od Hrvata. Ima jedna dobra pjesma, kad podele Bosnu, Srbiji, Hrvati, rat će stati, rat će stati. Uglavnom, evo malo da napravimo jednu kratku šegicu. Nešto mi seckaš, ne znam šta je, da li je do tebe, da li je do mene, malo mi seckaš, tako da kad kažem molim obnovi pitanje. Evo ovako, pomaže Bog svima koji gledaju ovo. Dobrodošli Ako vas još uvijek ima, dobrodošli u još jedno izdanje ove, što bi se reklo, radio emisije Srpska reč. Ovo jutro ćemo govoriti o petooktobarskim takozvanim promjenama, bolje rečeno kako to naš narod naziva, buldožer revoluciji. Gost za ovo Veljko Jovanović, pre nego što istoričar, naravno, to se ne zaboravlja. Pre svega pozvao sam i gospodina Srđana Jovića da se priključi emisiji, međutim on je zbog ličnih obaveza nije mogao da prisustvuje, tako da se nadam da će nekom drugom prilikom da prisustvuje. Veljko, pomaže Bog i dobrodošao. Bog ti pomogao, jako žalim što Srđan trenutno nije sa nama, te ga ovim putem pozdravljam. Šta si pitao? Da otpočnemo. Da, pre svega želim da te pitam, tvoje viđenje, šta je to toliko prethodilo toj takozvanoj petooktobarskoj revoluciji, kako to zovu? Pa petooktobarskoj revoluciji je pre svega, da kažemo, prethodila ta sveukupna nezadovoljstva koje je komunizam za sobom nosio. To je pre svega mora da se naglasi. Dakle, svi su bili svesni da će Čaušeskov režim svi kad tad doživeti i proživeti, neki će preživeti. Čaušesku nažalost nije. On je bio onako po kratkom postupku, kao što se i svi sećamo, međutim stice okolnosti da naši su samo ostali živi, ali njima su sudili drugi. Takozvani oni koji govore da su ljudi oni koji imaju prava, dok ih isti ti koji pozivaju na ta prava uskraćuju. Dakle, kao što smo rekli, komunizam je završen, epoha komunizma je završena, bar na onaj otvoreni vid na koji smo navikli u ono vreme. I došao je novi vid komunizma, novi vid, nazovimo ga, robovlasništva slobodno. On je sada promenio naziv, on sad nosi naziv globalizam. Ta era sveobuhvatne slobode koju je nekad propagirao komunizam, istu tu vrstu slobode propagiraće globalizam. Globalizam će pričati o, kao što rekoh, hiljaditi put, slobodi, kako slobodi veroispovesti, tako slobodi da biraš ko si, šta si, gde si. To je sad ova takozvana propaganda LGBT agende i tako, mislim, to će sve onako postepeno, korak po korak ulaziti, znači iz deceniju u deceniju, ajde, pošto već praktično globalizam na ovim prostorima traje gotovo već skoro
2 decenije, znači iz decenije u deceniju će ulaziti postepeno. Sad ova takozvana mračna decenija, gde kraja više, mislim, gotovo da ni nema, deluje kao da su ostvarili svoje planove. Narod je, nažalost, sticajem okolnosti bio poveden idejom o slobodi, kao i svaki revolucionarni narod, pa tako i srpski, te 2000. godine. I evo nas tu sad, 6. oktobra 2022. Gde smo, šta smo, govorimo o 5. oktobru 2000. I shvatili smo da smo bili apsolutno izmanipulisani. Da evo nas ponovo, 2022. godina, mi i dalje nemamo, i dalje smo na putu da skupljamo bonove za mleko, i dalje smo na putu da ne možemo da platimo struju, i dalje smo u iluziji da imamo pare za hleba, a nemamo pare ni za toalet papir. Mada dobro, tu Informer. U svakom slučaju nemamo ništa, i dalje nemamo ništa. Iako smo imali nešto, imali smo upravo u doba te Jugoslavije, tad smo bili civilizacija, tad smo bili država i zahvaljujući drugu Brozu, koji je imao svoje negativne crte, budući da je bio izuzetno jak mason, uživali smo veliko poštovanje. Šta? Ništa ja nisam rekao. Secka, pa zato. Što sam sada kažem? Da, on je istina radio na podrivanju srpskog nacionalnog identiteta, ali institucija države je bila na visokom nivou. Eto, time ću da kapituliram ovo izlaganje. Želim da pozdravim Patriotsku stranku Srbije koji nas gleda faktički i da ih podržimo jer su oni zapravo mladi ljudi koji su bukvalno pokrenuli mnoga pitanja za nacionalne interese. Drago mi je, ne znam kojih su uzrasta, ali svaka čast na revolucionarnom koraku. I buntu. Mislim, drago mi je, ako ništa drugo, bar smo zadržali onu ideju o buntu. To nam izgleda arhetip, ne možemo se lako porobiti, bar je to nešto pozitivno. Da. To je istina. Pre svega, želim bih te pitati da li se mogao nekako po tebi sprečiti ova tragedija? Pa tragedija se ne može sprečiti iz prostog razloga što, kako ti kažem, da li je moglo, da li nije, opet sagledavam taj moj odgovor. Zašto nije? Zato što kako sad, mislim, da ispadne, ne možeš sprečiti nešto što ti zacrtavaju drugi ljudi. To je možda najbolje opisano. Ili kao što znamo, Slobodan Milošević je pao zahvaljujući interesima drugih ljudi, zahvaljujući tome što je ajde da tako kažemo, zato što su strane ambasade povukle svoje konce u Srbiji. To je bio plan da se Jugoslavija uništi. Jugoslavija je bila savršena država u punom smislu. Jedan od razloga zašto im je smetala je zato što je držala treću stranu, to bez premca. Znači, SAD je držao zapad, Rusija je držala istok, Jugoslavija je držala jug, praktično je držala Afriku. I to je ono što je smetalo svima njima. Znači, jaka država koja bi se postavljala kao treća sila, praktično, jer mi znamo da su Broza pre svega obožavali nesvrstani. Tako da te nesvrstane je Broz svrstao, a to je Jugoslaviju praktično svrstalo u rang svetske sile. I to je onaj razlog zbog čega iskreno mislim da Jugoslavija je trebala da nastavi da postoji i da su svi ti Jugosloveni koji su tih, da kažemo, 40-ih pevali bratstvo i jedinstvo, trebali da ostanu jedinstveni i trebali su da očuvaju svoju Jugoslaviju i nisu trebali da istupe sa idejom nacionalne svesti koja je bila u trendu još
1848. Mislim, zbog toga, čisto to je neka mala paralela, moje lično mišljenje. Zašto? Zato što, opet kažem, da smo svi ti Jugosloveni bili zadovoljni celom pričom, jer realno funkcionisali smo autonomno, svaka država zasebno, ali to jedinstvo nas je kočilo i nije mogla nikako da se spreči nazovimo raspad Jugoslavije. Nije mogao da se spreči, taj 5. oktobar nije mogao da se spreči, jer deviza koju je praktikovao SAD, divide et impera, koju je nasledio od Rima, odnosno zavadi pa vladaj, je potpuno urodila plodom što se 5. oktobra tiče i dan danas imamo Srbina koji hoće da zakolje Hrvata koji hoće da raščepi Srbina zato što je Srbin i dan danas imamo ostatke tog komunističkog dela širom Balkana i uvek će to tako da ostane sve do poslednjeg predstavnika generacije jedne ere i kad ona bude kao generacijska jedinka bude izumrla, tog trenutka ćemo moći da kažemo da je epoha jugoslovenstva nestala. Ali s obzirom da se u tom duhu vaspitavaju naslednici, čak i ako nemaju potrebe za mržnjom, upravo iz tog razloga mislim da ideja jugoslovenstva kao i ideja antijugoslovenstva nikad neće nestati. I uvek će biti rata. Bar je to neka moja slobodna procena, jer posmatram današnju decu, pored velike nezainteresovanosti za istoriju i političku svest, čast izuzecima, svestan sam činjenice da će uvek to pitanje Jugoslavija valja, Jugoslavija ne valja, da se toliko provlači da je to neverovatno. Prosto jedan istorijski fenomen. Završio sam, možeš dalje s pitanjem. Pre svega, zašto smatraš da je ti si sam rekao sad da je Jugoslavija kao država valjala, kao ideja. Mnogi se sa tobom neće složiti, iz razloga jeste stvaranje takozvanih novih nacija, uspostavljanje totalitarnog komunističkog režima. Recimo, na primjer, kažete sa onim što se neće složiti, jeste što je Broz zabranio povratak Srbima na Kosovo i Metohiju, oni koji su protjerani u vreme fašista. Je li to bilo pitanje, sad ja mogu da odgovorim ili? Kažem svoju konstataciju, svoje mišljenje o tome. Ne, naravno, pazi da ti kažem ja, velika država, govorimo o konceptu velike države Jugoslavije, tu su Srbi trebali da ostanu, mislim ne Srbi da ostanu po strani, nego jedinstveni, dakle svi narodi su trebali da ostanu jedinstveni iz prkosa svih velikih sila, ako me razumeš što hoću da ti kažem. A da je Broz bio postavljen tu, to je tačno. Smatram da bi bilo možda bolje da je Broz smenjen na neki način, kao, mislim, naravno posle smrti, da je cela ideja nastavila da postoji, ali da se jačao ne samo identitet Srba, nego svih prisutnih, ali da su ostali u zajednici. Razumeš? Pretpostavljam da govoriš o nekoj vrsti demokratske Jugoslavije, one federalne. Da. Znači, ne to da sad ja zabranjujem tebi da se ti vratiš na svoju zemlju, da ne znam, ti si protivnik pa idi na Goli otok. Taj totalitarizam je doveo do raspada Jugoslavije. Znači, totalitarni režimi će uvek dovesti do propasti ne samo Jugoslavije, kao trenutno istorijskog primjera, nego i bilo koje države. Pa Srbija će da se rastavne. Pa pogledaj na šta ličimo. Znači, ovdje niko nikog živog ne podnosi, a oni koje to prodaju priču o nekoj velikoj Srbiji, pa će nekoga da dodaju, pa će da ode. Koga ćete? Pa pogledaj na šta liči sve ovo. Ovo je početak jednog totalitarnog režima koji bukvalno samo što se ne raspadne. Posmatram sve i mogu ti reći da mi uopšte ne živimo ništa bolje nego u doba Josipa Broza. Ništa, znači samo nam fali taj jedan Goli otok, ali pošto nemamo pristup moru, jedino da nas na neko ostrvo stave i da nas zatvore,
evo, ne znam, ovo veliko ratno ostrvo, ono, deluje zanimljivo. Tu da stave ljude, razumeš? Pa da imamo i mi neki goli oko. Drugačije nema, mi nemamo ništa što bi bilo kako izolovalo ljude, ali su ljudi generalno jako nezadovoljni. Jer ovo je totalitarni režim, da ti deceniju ostaneš na vlasti i pritom da toliko unazadiš Srbiju, da rasprodaš sve što Srbija ima, da praktično latentno priznaš postojanje neke nazovi države. Razumeš, to je sve idiotizam koji vodi u propast. Ali, zašto to opstaje? Zato što je to u interesima, kao što smo govorili pre, i NATO alijanse i globalista i globalizma, znači i evropske nazovi unije. Razumeš šta hoću ti kažem? Demokratska federativna Jugoslavija kao takva, ako bi mogla da postoji kao velika, da kažemo, država koja je mogla da postoji na sredini kao neka tampon zona koja će vući svoje interese sa afričkog kontinenta, takva Jugoslavija je sasvim pristojna država. Ali ne može. Zašto? Zato što se to kosi sa dve sile sa strane. Znaš, ta treća tu nekako odudara. Zato su srušili Jugoslaviju. A to što se Broza tiče, Broz je stvarno čovek obavio svoj posao da nećeš kućiš bolje. Zato sad i vučemo posledice, što se tog nacionalizma tiče. A Kosovo je već posebna priča. Pa ne bih ja rekao da je problem, juče sam imao razgovor sa ovim muslimanom, jednim muslimanom koji je blizak sa onim pokojnim muftijom Zukorlićem. On je tvrdio da je nacionalizam kod svih naroda najveći problem. Da li ti deliš taj stav? Da li je nacionalizam problem? Pa zašto bi nacionalizam bio problem? Čekaj, zar je teško da u jednoj državi, ako su svi složni i ako su vlade složne, da kažeš, ne znam, da si Srbin, ti si Srbin, ja sam... Ali, znaš, većina poenta tih ljudi su Srbi, to je najfascinantnije od svega. I ti Bosanci, i ti Crnogorci, i ti Makedonci, javni nesrećni. To su sve Srbi. Samo što imaju drugačiji dijalekat. I tih, mislim, dobro, Hrvati potpadaju pod drugo pleme, slovensko. Ali, oni Slovenci su uvek bili separati. I oni su se uvek prvi zarali. Tako da, oni su najmanje, da kažemo, oni su najbolje prošli. Slovenci su najbolje prošli. A zašto? Zato što ih upravo ništa nije doticalo šta se radi u Beogradu. Na tom principu, a da država ostane jedinstvena, jer bi to bilo u interesu celog Balkana, znači kad bi se vodili tom politikom Slovenaca, mislim da bi onda bilo okej. Ali, nažalost, taj nacionalni problem koji je kod nekih ljudi izražen, taj nacionalizam čak i nije toliko loš koliko se na loš način prezentuje. Znaš, jer većina Hrvata i većina tih ekstremnih nacionalista propagira smrt druge nacije i drugih pripadnika druge države ili ovo. To je ekstremno, znači, to su kao oni pokliči ubi, zakolji, tako te neke stvari. I to, znači, ne biraju. Znači, taj ekstremni nacionalizam je jako loš. Nacionalizam u meri da, znaš, kad dođe popis stanovništva pa ti kažeš šta si, je jedna stvar. Ali u praksi nacionalizam je jedna vrlo stvar kojom je teško igrati, a mnogo lako manipulisati. Razumeš? Da, nisam htio da te prekidam. Ali imaš neke teze, deluješ mi kod da hoćeš da pitaš nešto. Pa da, planirao sam vezano za ovu temu, ali hvala ti na odgovoru vezano za nacionalizam, to je bilo veoma značajno. Hvala tebi na pitanju, nadam se da sam pružio dobar odgovor na postavljeno pitanje, da nisam otišao daleko
Nisi. Želim da pitam, pozovem gledalce da ako imaju neki pitanja da ih slobodno postave. I želim da ti postavim pitanje, da li smatraš da kaže, svi smo se složili da je 5. oktobar jedan od čuvenih događaja u našoj savremenoj srpskoj istoriji, to je činjenica. Da. I da je on pokrenuo lavinu mnogih problema. Zanima me, da li se taj 5. oktobar mogao nekako drugačije manifestovati u smislu da li bi moguće bilo da se i drugi faktori udruže protiv te iste aktualne vlasti u tom periodu, osim Zapada? Pa nije to bilo u interesu drugih naroda, to jest drugih faktora. Nije to bilo u interesu ni Rusije, ni Kine, ni bilo koje druge sile tada ili one koja će tek postati da se umeša. Razumeš? U redu. Britanija, ajde recimo Britanija, Nemačka, Sjedinjene Američke Države, njima je bilo u interesu da se taj 5. oktobar manifestuje na način da narod bude izmanipulisan. Da, kroz 2 decenije kasnije narod shvati svoju grešku, ali da bude kažnjen. Razumeš, da se rodi potreba, kao što sam rekao zbog definicije globalizma, da se onda stvori potreba da ljudi shvate da su manipulisani politikom i da se tu više nikada u životu ne pomisli da se baviš politikom. Znači da nema više ideje o tome da sutra, ne znam, neko ti uzme nešto najsvetije, recimo Ustav. Da nema ideje uopšte da preizlazi na ulice. Kakve ulice, kakav ustav, kakvi bakrači, kakva država, kakve ideje. Nema toga. Šta me interesuje? Ja sam glasao, oni su pokrali, shvatio sam da sistem funkcioniše po principu krađe, da tu vuče država, da sve korene vučemo iz duboke države, da tu rešava problem, recimo, jedna ambasada koja pozove telefonom. Ko sam bre ja? Ćao, ne zanima me. Kakva država bre, gledam u svoju kuću da ja preživim ovu bedu jadu koju su mi servirali. Eto, to je bio zapravo plan globalizacije. I to mogu slobodno i da tvrdim, da ljudi steknu taj, to se u psihologiji zove, jevrejski sindrom. Znaš, gledaj samo sebe, vodi se samo sobom, za druge te baš briga, a to kako to sve izgleda, to uopšte nije bitno. Da, upravo ja mislim da je bio to plan tih prozapadnih sila u razaranju ne samo Jugoslavije, već i svih država na Balkanu koje su nastale tako suverene, možda misle suverene, na prostoru Balkana. Tu se sad vraćamo na onu tezu divide et impera, znači zavadi pa vladaj. Sad je koliko država na Balkanu i u svakoj možda postaviš satelita koji će da, kad se pojavi, njih 8 podnese izveštaj, razumeš? Evo. Pa će onda da osuđuju kako Rusija hoće da baci atomsku bombu. Pa nek baci, čekaj, kad je SAD bacao atomske bombe, tad je sve moglo. A tad nema više nacizma. Ali zato ima neonacizma, možeš misliti. Ako Putin sluša ovo i špionira, nek baci atomsku bombu što pre. Hvala. Pa ne baci slobodno, co se mene tiče, mislim. Ma znam da mi ne odlučujemo o tome, ali znam i da nas špioniraju, tako da hoću da drug Putin zna da ga mi podržavamo. Intenzivno. U današnjem vremenu postoji danas postoji stara udba ili ozna, kako se to već kaže u narodu. Ozna, sve dozna. Upravo tako. Zanima me, da li smatraš da će posljedice ovakvih dešavanja, odnosno to što se desilo 2000. godine, ostaviti dubok ožiljak u našem narodu? Hoćeš epski odgovor ili hoćeš onako običan? Epski. A, epski.
Pa pazi ovako, srpski narod je Božji narod, tako da što ga ne ubije, to ga ojača. Toliko su nas kasapili, toliko su pokušavali da nas saseku, ali mi uvek smetalo, mislim, to je, parafrazirat ću i Hitlera, a i Kajzera Wilhelma. Oni su žalili za tim što nisu sklopili savez s nama, zato što smo neuništivi, tačka. Tako da ostavit će posljedice, ali ne previše jake, zato što ćemo uvek biti, jer kao što sam rekao, naš arhetip je takav, mi ćemo uvek, svaki put, gde god da bude, pokretati revolucije. I znači, oni u principu hoće da unište nas iz prostog razloga da ne bi imali nekoga ko će sutra da se buni. Jer mi se nikada nećemo uklopiti u celu tu priču. Pa zvali se mi Jugosloveni, Srbi, Makedonci, Prečani, Srbi od preka, kako god, ili ovi Srbi iz dijaspore. Znači, gde god da imaš Srbe, ti imaš problem. I Srbi su nerešiv problem zato što su slobodni ljudi. U punom smislu te reči i apsolutno u praksi. To je karakteristika Srba i to je jedan od razloga zašto se ponosim tom nacijom pre svega. I arhetipom koji vučem u sebi, jer opet kažem, jedna mala zanimljiva situacija. Moj čukundeda je ubio Turčina, ja iako sam pristalica orijentalizma kao ljubitelj te kulture, svakako se ponosim njegovim junaštvom. Takođe, moj pradeda sa očeve strane je preživao Auschwitz, što je veoma zanimljivo. I opet se ponosim tim. I to je što jeste. Mi smo takvi kakvi jesmo. Mi se borimo, mi ne odustajemo, bilo kakve načine nalazimo. Da li će to biti prekriveno u smislu klimaćemo glavom, a što se tiče Kvislinga, pa njih će uvek biti. Pa koji narod je normalan? Koji narod je, znači bilo gde imaš Kvisling, izdajice, veleizdajice. Mislim, najveća tragedija za sada prisutna je ubistvo Aleksandra I. Obrenovića. To je najveća tragedija koju smo sebi u samom centru grada mogli da uradimo. Eto, na primjer. Tako da kažem ti, Srbi će se uvek će imati te neke krucijalne greške, ali će uvek opstati i ta sloboda ih nikad neće napustiti. To je karakteristika srpskog naroda. Želja za slobodom, a sad zato što je to na talasima, znaš, da li ćemo da robujemo u komunizmu, da li ćemo da robujemo globalizmu, da li ćemo da robujemo, pa ne znam, šta god da nađeš, Srbin se nikad neće osjećati robom, iako je to rob na papiru. Eto, možda to neka bude najbolja definicija. Imaš još neko pitanje? Imam, ali nije ova tema, mislim da smo prešli mnogo od toga što... Nije 5. oktobar, pa to je naša karakteristika, ti mi uvek postaviš pitanje, a onda odem uvek predaleko. Ali što se 5. oktobra tiče... Povezane sa ovim, ali je u Republici Srpskoj. Dobro, pa to možeš ti pre da izneseš kao neko ko je sa to... Ovdje pratio možda slučajno izbore. Pa svi se nešto ovde, neki daju podršku Trivićki, neki daju Dodiku. Pa znaš kako, s obzirom da je Dodik otpočeo politiku dinastičku, ja sam za to da makar da sinu malo prostora, ako ništa, vidio sam dečko je bar onako mlađi od njega, ako ništa drugo. Ali, šta sam htio da kažem, o tome sam nešto pomenuo na Twitteru, međutim nikako da dam neki taj komentar. Iskreno mislim da je ruski uticaj počeo upravo iz Republike Srpske. Da li smatraš da se uticaj Rusije, odnosno da se uticaj države, odnosno pre svega Vladimira Putina oseti, da li on daje podršku u opstanku Republike Srpske po tebi? Pa moglo bi se tako reći s obzirom da je Dodika pozvao u Moskvu i da su se srdačno ispozdravljali, bar za kamere. Vrlo ono izgledalo srdačno, mogu ti reći, i sa više poštovanja nego prema onom uzurpatoru kod nas u Beogradu.
Dobro, Pa dobro. bolje je prošao, pa pogledaj onu srdačnost, onaj razgovor, Bratstvo, ako nas su braća. Da, tovariš Dodik i ostalo. Deluje fino, sviđa mi se to, iskreno. Nisam, mislim da svako ko sarađuje sa Vučićem na bilo kakav način nije za neku baš preteranu pohvalu, mislim, pošto znamo da su Dodik i Vučić vrlo bliski, ali šta je interesantno u celoj priči? Interesantno je to da opet ni Republika Srpska nije kao ni Hrvatska, ni oni su sve zasebne kolonije, pa tako i Republika Srpska. I zanimljivo je da je, mislim, podržavam to da je Republika Srpska u stvari pristala na neki način da bude ruska gubernija, a ne kolonijalna ispostava Sjedinjenih Američkih Država. To jako cenim. Pa u slučaju da bude to i Dodik. Mislim, koja je onako krajnje primitivna persona. Ali dobro, kućeš, znaš, neka bude tako. Neka kaže da podržavam taj ruski utjecaj i nadam se da će Putin ovog puta napraviti, da neće napraviti grešku iz 1878. koju su Rusi pravili u svoj vremena. Tako da, eto, volio bih samo da to bude kako treba. Tako da, podrška za Rusiju. Evo ovako, zanima me jedna stavka. Da li smatraš da je Aleksandar Vučić tajno dao otvoren, da ako ne tajno, onda javno dao podršku Jeleni Trivić za predsjednika Republike, ne bi li svrgnuo Dodika s vlasti po nalogu američkih ambasada? Pa pazi, nisam nešto preterano upućen na te vaše... Čekaj, ajde pogledat ću ko je... Može ukratko u stvari, ko je ona propagirala, koju politiku? Nakratko. Jelena Trivić je prozapadna persona, odnosno u prevodu, kako bih rekao, ona je članica Partije demokratskog progresa, jedan od potpredsjednika. Znači nije napredak, nego progres, a to je sad ovo novo, znaš, ono tako menjaju imena po potrebi. Da, znači u prevodu... Sad bi volao da mi kako se zvalo. Da, jasno, je nešto kao ovi naši naprednjaci, jel tako, fazon? Što, doručen napredak se kaže na engleskom progresiv. Pa znaš kako, to ti sve anglicizmi i ostale priče, znaš, to se sve tako vrti. Slušaj da ti kažem, po toj nekoj priči, upravo vraćamo se na onu priču s početka ili bar deo koji sam zakačio, pa sam dao definiciju da se upravo te male države, odnosno, mislim države, kolonije, međusobno moraju podržavati, jel tako? Ja sam o tome govorio i da kad se upali crveno dugme, u tom trenutku imamo priču da svi iz svojih predstavnica moraju da daju podršku. To je ista situacija bila i sa našim uzurpatorom. Dakle, u tom trenutku i to je to. Mislim, sasvim logično i očekivano. Pa ja nisam ništa drugo ni očekivao. Onda da podršku Dodiku, ajde bogati. Mislim, dao bi on da je to u interesu države, razumeš? U stvari ne države, pa da, duboke države, to bi možda bilo pravilni izraz. Tako da je to bilo u interesu duboke države, vjerojatno bi on dao zeleno svetlo. A ne, to nije u interesu duboke države i on sad mora da klima glavom vamo. Mislim, to logično. Kažem ti, on je izvršilac naredbi. Eto, to je možda bolje. A ovako, opšte narodno na uzurpator. Da, to je to. Pozdrav u Veličković Jovanović. To mama sluša. Pozdrav, mama. Izvini, brate, ja moram se nasmijati. Pa dobro, šta ću kad, znaš, karakteristika, potpuno normalan odnos. Pa dobro, to je istina. I, da, imaš još koje pitanje? Imam. A da, kompletan sam ja, pripremio sam se. Znam. Ovako, da li smatraš da je Dodik postao jedna persona nepoželjna po zapad? Mislim, u smislu da je on, kako bih rekao, da on koketira i dalje sa zapadom, ali
Pa pazi, Ne, svi oni koketiraju sa Zapadom, ne samo Dodik, nego svi, znači celokupna svita na Balkanu koketira sa Zapadom. I, znaš, ono ima ona rečenica, ti ćeš sada da igraš kako ti ja sviram. Znaš za to? Da. Pa to ti to. Znači to ti sa Dodikom i sa Vučićem, a sa Milanovićem, Milanović, to je gospodin čovek. Moram da kažem, jeste da se izjašnjava kao Hrvat, mada je Srbin, ali nema veze. To je, znam bre, gospodin čovek. Od njega bre da uče svi kako se lupaju šamari za lične interese. Mislim, jedini od, da kažemo, globalističkih administratora koji zaista vredi svaku pažnju. On je onaj način, on i Orban. Njih dvojice. Iako Orban, otvoreni Mengele moment, sa vakcinama nikad neću da mu zaboravim. Ali dobro. Otvoreni jedan pokušaj, najbolji pokušaj pokazivanja suvereniteta kolonije svakako da je Milanović. Po svemu sudeći. Mada koliko su oni uopšte suvereni, ajde, nećemo se šaliti. Mislim, ovo je sve jako zanimljivo. Mi ovde dajemo analizu ljudi koji se igraju ove jedne vrlo opasne igre koja se zove politika ljudskih života. Oni to tako vuku nekim tarišima i mogu ti reći da je vrlo, vrlo zanimljivo. Dok mi nismo poludeli, ako smo već ludi, to je jedna jako zanimljiva stvar koja nas sve ovde okupira. Znaš, mi kao pričamo o nečemu, a ljudi kao prave se da ne znaju ko smo, u stvari nas špioniraju. Opasna je to igra. To je opšta činjenica. Sve prisutne. Da, želeo bih da iznesem ja neke podatke ako je to u redu vezano za Dodika, pošto svi... Ajde, evo sad ću da mu gledam bog te neće, ovu političku biografiju. Neću političku biografiju, skiraj se, neću dugo. To je čovjek koji je bio stvarno biznismen u negativnom kontekstu. On je bio vodio i uzeo onaj upravni odbor Igoke, pa je postao predsjednik od košarkaškog kluba. On je bio čak i počasni predsjednik košarkaškog kluba Partizan, ako nisi primijetio. Pa pazi, ja ti taj fudbal, ja ti to ne pratim, tako da možda bi kažeš bilo šta, ja ću se složiti. Ja iskreno sport ne pratim uopšte. Jedino što volim da gledam to je umetničko klizanje, ali ni to pravo da ti kažem, ne pamtim kad sam gledao. Tako da, evo baš gledam. Aha, on je po profesiji politikolog. Zanimljivo. Vidiš, vidiš, kad si politikolog, a istupaš kao politikant. To ti je tragedija Milorada Dodika. To ti je ironija svih političara. Pa nema, znaš, ovaj naš uzurpator, on je pravnik čovek, nemoj tako, za P od pravde nije čuo. Pravnik nije vidio prava, prosečna ocena 9,5. Pa znaš kao, ja ne znam, meni ocene ne predstavljaju, ja ti kažem, bitno je znanje, ocene su samo broj, to sam ti mnogo puta rekao, čak i privatno. Ali kažem, evo sad kad gledaš ovu politiku, karijeru ovog nesvesnika. Jesi ti čuo za Savez reformskih snaga Jugoslavije? Čekaj, nisam čuo, seckalo. Jesi ti čuo za Savez? Reformskih snaga Jugoslavije. I da jesam, davno sam to zaboravio, ali valja obnoviti. To je stranka koju je osnovao onaj bivši premijer Jugoslavije, onaj Ante Marković. Dodik je bio njen član i bio je jedan od vođa za Bosnu i Hercegovinu zadužen. Eto, vidiš kako je postojala ta autonomija o kojoj sam ti pričao malo pre. Kad sam govorio da smo trebali tako da zadržimo autonomiju, ali da funkcionišemo kao zajednička država. Vidiš, da ja mogu kreirati Jugoslaviju, banalni primjer. Ja bi uspostavio 3 federalne jedinice, Hrvatska, Slovenija i Srbija. Pa dobro, to ima smisla. Ako bi već morala biti republika,
ako bi već morala da bude, ja bi uspostavio, mislim ne A pazi, mora. to je kontradiktorno sada sa činjenicom da li bila republika ili ne. Da li je federativna, da li je totalitarna. Znači, kad je republika... Ajde, ja ću, evo, rećemo s oba aspekta. Evo, prvo ću republikanski, jer mi je to najlakše. Evo, da u onim granicama u kojima su Srbi živeli, naš, onu Banovinu, onu iz 39. pa eto, neka budu u tim granicama sa još dodati Srbi iz Krajine, iz Hrvatske. Eto, to bi ja tako uradio. Ne. Uspostavio bi tri predsjednika države, svaka bi imala svoju kao neki vid vlade, autonomije, šta već, ali bi savezna vlada ostala, naravno. Republike bi imale ingerencije samo nad policijom i ovim ostalim republičkim poslovima, razumeš? Pa vidi, to ima smisla i tu smo se možda negde, kad si me pitao, kad smo razgovarali, na početku kad sam ti dao definiciju kao demokratskog vida. Eto, možda bi se ti i ja snašli u tvojoj organizaciji na takav način. Pa bi, ali nećemo baš... To bi možda bilo sasvim okej. Bilo bi. Ovako. Ali to narod ne može da shvati. Mada, poznajem ljude koji jako pate za Jugoslavijom. Tako da... Ima ih i u Bosni. Veruj ti meni na reč. Pa dobro, muslimani najviše pate na njom. Muslimani najviše. Muslimani... Pa normalno, zato što su tu bili najprihvaćeniji. Srbi ne pate. Srbi su, mislim, ima Srba izdajnika koji pate za tim. Pa, znaš kako, kad imaš sve, teško ti je da se pomiriš sa činjenicom da nemaš ništa i da počinješ od nule. Ali to je zato što je neka druga osoba, razumeš, to je neko drugi hteo, to nisi hteo ti. Razumeš, to narod nije hteo, to je hteo neko koji je, znaš to ti kao kad ti ja dođem pa ti pustim buvu pa ti počneš da se češaš, pa buvu preneseš nekom drugom i sve tako u krug. Znaš, to je bio epidemija, dok ne dođe do epidemije. Pa da, i onda je tako počela, da kažemo, pandemija u Jugoslaviji, pandemija tog nacionalnog identiteta širom Hrvatske, širom Srbije, širom Makedonije, i ta Makedonija, ona je zadnja otišla jadna, oni dan danas pate što nisu deo Srbije. Zato što su jedino mogli tako da prosperiraju. I tako su mislio sam, htio sam da kažem zaštićeni od ovih Helena. I od njih su bili zaštićeni. Razumeš? Pa boga mi jesu. I sad oni pate... Čim su izašli iz Jugoslavije, odmah su potpali pod američki uticaj. A to je bio cilj. Nažalost, to je bio cilj. I to je ono što pokušam da kažem. Znači, da se svi oni ujedine, da opet nastane nova Jugoslavija. A da su svi autonomni za sebe, niko nikom ništa neće moći. Ali narod to ne prihvata, oni hoće da budu nacionalisti, oni hoće svoju naciju, oni hoće svoju istoriju. Pa onda pomalo uzmu od Srba, pa pomalo stvore nekako imaginarno, pa prevedu neke reči koje kakve, pa onda stvore MPC, pa stvore HPC, pa stvore SPC 2, mislim na slovenačku. CPC, Crnogorska pravoslavna crkva. Pa to, da, mislim, pa oni su pa tek, oni jadni koliko su, znači, znaš ono kad kažeš Crna Gora kao teritorijalna oblast, a onda kažeš duhovno, ovi globalisti, tu su crni jedni ljudi. Baš im ide ono Crna Gora. Znači, tačno vidiš da su crni, primitivni ljudi koji dođu u ovaj lep Beograd, koji ja inače jako ne volim, i onda ga ukrvave svojom krvlju, nađu ovde da se igraju divljeg zapada. Znači, ako hoćeš već nacionalnost, šta si došao ovde da se razračunavaš? Idi pa se kolji po Podgorici. Oni bre dalje nisu prevazišli onaj kako se zove, plemenski krvne osvete moment. Oni idu pa kolju među sobom, ali naš neće da se kolju u svom gradu, nego po Beogradu, po Berlinu, Beču, razumeš, oni se nešto kao ganjaju. Ajde, molim te, brato, primitivan narod. Njegoš je jedini koji mogu da ih spase. A sad čitaju, imaju ono slovo, jo Bože. Jes tu?
Tu sam ja, slušam Jeste, te. čujemo se. Čujemo se, brate. Ajde, nisam te čuo na kratko. Odosmo od Dodika u Crnu Goru. A tek tamo, mislim, onaj Dritan Abazović je, znači, katastrofa. Ali sviđa mi se ona njegova krilatica, znaš, kako ono kaže, samo relaksirano. Dok ti uništavam državu, samo relaksirano. Ali Fun fact, pametno. imam ja zanimljivu činjenicu. Da li se zna da je on jedan od onih koji je išao biciklom do Ujedinjenih nacija? Jao, tu se nešto skoro pojavilo u novinama. Nisam znao. A Eto, mislim se otišao skoro čovjek nešto pojavilo u novinama da se slikao sa nekim, to je fotografisao. A nemam pojma ko je to. Mislim da je imao to. Mislim da mu je to neki saradnici iz vlade ili njegovi ovi vozači, šta već. Ma, ajde, budaletina. Mislim, dobro da je mlad. Ja ne znam kojom godište. Sad ću vidim. Mislim da on ima negdje oko 30 godina. 85, 36, idi begaj. On 10 godina, 10 ili 11 godina stariji od mene. Pa dobro, mislim, ako ćeš iskreno čovjek makar počeo borbu s Milom Đukanovićem. Ma doveden je tu, znalo se da će Milo da padne, šta je tebi? Kakva crna borba. Nema tu ni B od borbe. Znaš, to ti je kao zamena pijuna. Znaš ono kad dođe pijun koji će da pojede pijuna u šahu. To ti je ta priča. Nikakve tu nema borbe, ura, pa sad će tu Dritan da ga zgura. Ma kakvi? Nema od toga ništa. To je bre dovedeno. Šta misliš o ovim strankama u Crnoj Gori? Mislim, ja nisam preterani neki nacionalista, pa su to nešto kao da mrzim drugi ljude. Ali kad ti dovedeš Dritana Abazovića na mesto predsjednika Crne Gore, koja onako ima krizu identiteta već 22 godine i više, oni jadni imaju takvu krizu, onda im dovedu Albanca na mesto predsjednika. Pa kućeš gore. Ima li gore to? Da ih razbuca onako, što Milo nije uspeo za 30 godina, sad će ovaj. Tačno. Znači ono, kućeš, kako... Oprosti što si čekao poštar mrtvi. Evo, vidiš, kao što sam ti rekao, ono što radi. On je, državljanstvo crnogorsko. Znači, čovek je Crnogorac pod znacima navoda. Pošto ne znam koja je to nacija. A drugo, evo, za razliku od Dodika, koji je gospodin, u ovom slučaju, Srbin. Evo, državljanstvo srpsko. Pravoslavac, hrišćanin. Ček da vidimo ovog nesrećnika. Nema ništa. On se ne izjašnjava. Evo. Ma Abazović je šiptar, klasični. Albanski četnik, kako ga zovu. Ali pazi ti ovu ironiju u tekstu. Crna Goro, neka ti je srećna sloboda, 30 godina smo čekali da se smijeni vlast. Mnogi nisu vjerovali, ali ovi ljudi jesu. Svima neka je srećno. Rekli smo da ćemo ispuniti istoriju i ispisati je. Bože, Bože, koliko laži u samo 2 rečenice. Nikola u grobu, radiš centrifugu. Katastrofa. Užas. Znači, ne znam. Još pogotovo kad se rukovao sa onim
mada dobro znate da je njegov čovek, ali ajde. Soroša. To katastrofa, to je ono kruna, dijamant na kruni. Gotovo. Mislim da se on više voli Zanima me tvoj stav o ovim srpskim strankama u Crnoj Gori. Pa to ti je isto koji ono nivou, ovo kad prave, napravio bi ti istu paralelu, znaš ono, u Srbiji gdje imaš stranku Crnogoraca dobili bi sve pare sveta i borbu za nacionalni identitet i zaštitu na TZV Crnogoraca širom Srbije. Iako ti isti Crnogorci više nereda prave nego sami Srbi, a isto to da traže Srbi u Crnoj Gori, znaš kad bi dobili? Nikad. To ti je to. Znači oni su samo tu da postoje. Znaš ono da kažeš da postoji poštovanje po onoj tački koju treba da posjeduje, da ispunjava svaka evropska zemlja koja teži tom evropskom ujedinjenju, nazovi. Iako to sve kontradiktorno, smo mi svi deo Evrope. Samo da bi na taj način, samo da bi upotpunili tu celu priču. Kao da stavimo da postoje neke stranke u Srbiji, u Crnoj Gori koje štite interese Srba. Niti se tu štiti srpski interes. Oni samo postoje i to ničemu ne služi. Isti slučaj ti je kao i ovih nesrećnika tamo u Prištini, što kao nešto oni su tu kao da štite srpske interese, Savez srpskih opština se to tako zove. Nije srpska lista. Srpska lista, znači u srpskoj zemlji imaš srpsku listu. Ili recimo srpska ljista, kako šiptari kažu srpska ljista, sa onim lj. Sa lj. Pazi, ta srpska lista na srpskoj zemlji, definicija srpskog suvereniteta u 21. veku. Tačka. Znači suverenitet nula. Da uprostimo. Ovo su mnogo lepo. Ja da samo brzo pitanje. Da. Da li je da li smatraš da je dobro da će se Srbi u Crnoj Gori konačno domoći vlasti? U pravom smislu reči. Da li će se Srbi domoći vlasti u Crnoj Gori? Da, upravo. Mislim, da li smatraš da će se konačno Srbi u Crnoj Gori doći na vlast? Kada bude prestao da postoji globalni poredak koji će doživeti potpunu reformu, odnosno kad će prestati zvanično da postoji. Znači kad bude potpuno bila uništena svaka država na Balkanu u svakom pogledu, onda će se Srbi domoći vlasti u Srbiji, u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj, u Makedoniji. Svuda će se Srbi dokopati vlasti onog trenutka kad taj globalni poredak, takozvani pro-EU efekat, bude bio uništen. Znači, tog trenutka će Srbi da progledaju svuda, a najpre u Srbiji. Znači, kao što rekao smo, reforma mora da počne iz korena. A koren Srbije je Srbija. Jel' tako? Malo sad zvuči konfuzno. Ali, znači, onog trenutka kad se Srbija i cela naša država bude očistila od globalista, u tom trenutku se Crna Gora čisti, ne znam, Republika Srpska, Bosna, koja je usput srpska zemlja Bosna, znači nikakvi Bosanci, Bošnjaci, kakve su to gluposti. Znači, tad se i oni čiste, pa se čiste gore i Hrvati, sad dobro, neko oni iako uzmu svoju autonomiju, nije ni bitno, oni su nevažni. Makedonci dole, znači, svi ti ljudi će progledati onog trenutka kad se ukine globalizam, kad prestane da postoji, kad se potpuno iskoreni. Znači, tad, znači, kad te globalne elite kažu, dosta, propali smo, bankrotirali smo, pare nemaju smisla, a njihove pare su svi, kao što znamo, dolar. Kad dolar potpuno propadne, ode globalizam u đavo. Odakle je došao? Tad će se Srbija osloboditi. Do tad
mogu samo da maštaju, mogu samo da glasaju pa da izglasavaju, ali opet i ako glasaju i izglasavaju, znači znamo da će to biti interes nekih drugih sila. I ja se iskreno nadam da, opet kažem, bolje ruska gubernija nego globalistička kolonija. Tako da počelo od Republike Srpske deluje bar tako, Dodik je na vlasti. Gledam ovo zato što znam da je to ruski uticaj i zato mi je drago. Inače što se njega tiče, on čovek kad bi se malo kultivisao, možda bi ga i poštovao kao političara. Tako da eto, recimo da, počelo od Republike Srpske, znači ruski uticaj, dotle smo i sami krivi. Možda bi to trebalo da počne i od Beograda, međutim u Beogradu zna se ko je, da je tu glavno uporište i mislim da će nas opet Rusi osloboditi, kao nekad. Znaš, kao nekad u Drugom svetskom ratu kad su došli Rusi, Crvena armija. To je jasno. Kad bi imali sad neku Putinovu armiju, recimo, koja bi ušla u Beograd, kraj priče, ćao, zdravo, znači nema. Onda potpadamo pod ruski uticaj i onda je narod pre svega miran, a ovi koji su na vlasti, oni su pa i nebitni. Srbima je izuzetno bliska ruska nacija, ruski interesi i opet lakše se mire sa činjenicom da potpadaju pod interesa Rusije i da budu, kažem opet, ta ruska gubernija, okrug, srez, kako god, nego li da budu kolonija nekog Berlina i Beča. To je za Srbe jako poražavajuće, a Srbija, nažalost, moramo biti realni, živi tu priču. To je evidentno. Možeš dalje? Hvala ti što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala tebi na pozivu. Želeo bih da pozovem sve pratioce koji su pratili ovu emisiju i da mogu da me zaprate na Telegramu, tamo će biti repriza emisije, da se tako izrazim. Također bit će emisija i na mom YouTube kanalu Patriotska Srbija, pa ako želi da pogleda, može i tamo da pogleda. Link ću ostaviti u opisu ovog profila, pa ako želi može da pogleda. I hvala svima koji su pratili, a želeo bi sve gledalce, a i mog gosta, brata Veljka, naravno, da pozdravim sa porukom neka je večna Srbija. Nek je večna.